Mi smo naravno nazvali Čiru, koji je s našim novinarom danas razgovarao u svom vrlo osebujnom stilu. Načulite uši. Dobar dan, gospodine Blažević, Marisa, Radija 101 pri telefonu. Šta hoćeš, sine, ti 101, vi ste komunistički radio, jebote Bog, šta hoćeš od mene katolika? Pa htio bi pitati vaš... Htio bi vas pitati, vaš, zamoliti, vaš, nemojte tak, pa i mi smo isto katolici. Vi ste katolici, jeste kurac, vi ste komunjare obične, razumiješ? Recite mi, dobro, vaš komentar ovoga jučer sastanka, kako se to sve odvijalo? Komentari u pječku maternu, razumiješ? Strašan komentar. Da, čujem vas. Nemoj me, dijete, molim te, zovni Canju Gonči, ti sve kazi. Zovni Sualdar iz Vanbegovića. Jeste razočarani sa odlukom? Ne, kojom odlukom? Pa sa svim tim što se događalo. Ne, to je bilo tragikomično. Ali molim te, evo ti broja Sualdar iz Vanbegovića, on će ti sigurno kazati sve. Možeš? Hoćeš? Može. Evo ti reci da se, nemoj reći da sam te ja uputio, znaš. Dobro, dobro. Evo ovako, čekaj, samo jedan, evo ti njegov broj. A šta je to, doma ili koji je to? To je sad na poslu, tamo te on čeka. Dobro. Ajde, Bog, djete moje. U redu, hvala. Ti još ti pitanje za Čiru. Ne, pa za tebe imam pitanje, hoćemo sad ispričavati slušateljima. Čiro će se ispričati. Hoćemo Čiru na suspenziju staviti. Čiro ide na suspenziju. Pa da.